Cure, jeste stale, cure? Jesmo. Bokić. Daj pozdravim se, kak si bilo. Pozdravi fanove Lakilija. Da. Bog. Kam idete? Idemo na festival svjetla na Gornjem gradu. Genijal! Zadnji dan. Vani +1. Super. Da iziđemo, stara. Van. Van. Cure, van. Idemo. Idemo van. Mi smo zapili. Idemo van. Ajde, vale. Ajde, Kiki. Čekaj, ja imam opremu. Nije me briga. Idemo. Ajmo. Ajmo. Tuda moramo. Ivana, dođi. A vidimo odavde. Da, to ne mora ostati. Šta je to? Možemo dosta Cure, ništa ne fotkate, cure. Fotkat ćemo sad. Već jeste. Ja moram staviti blic. Šaljem ti. Može. Cure, kak je ovo tu? Predobro. Predobro. Super je. Evo i Kinezi se čude, samo tam sam ih vidjela. Gdje su Kinezi? Presuper im je. Kinezi najprije Da, na super. ulazu. Baš smo obučene i za ovo sve. Baš je guba ovo. Ovu kugu si htjela za rođendan, jel? Jesam, tu te veličine izvrsno, ja ću da mijenjam boju, znači. I da mijenjam boju, da? A idući rođendan to moramo izgledati. Tata kupi, idući rođendan čeri, nemaš brige, uopće tata kupi. Tada slika je. Je to slika, va? Da, sam čiji mobitelom, čiji je najbolji. Nemoj njemu. Onda na travu. Nemoj, onda će onda možemo... Pada po nama. Šta pada po nama? Neki snijeg. Njoj u kosi. Snijeg pada po nama. Da. Mijenja se boja, gledaj ovo. Slijeđa se boja. Da ovo slikam sve tri, evo slikam vam. Evo ti moj mobitel. Ima blic zato što bolje spadne. Nemoj blice, čučuna. Bolje ispadneš. Bolje ispadneš Hoćeš blicom. mogu sliku ili ne? Jeste spremne? Jesmo. Jesmo trepno, Ajuro. Daj još jednu. Još jednu budemo zika, da, dobro. E sad nisam. Predobra slika. Hoćeš mi slikati? Snijeg pada, jel to pada? Je, snijeg pada, da. Snijeg pada, da. Čisto pada? Da. Ne, baš pada sve. Baš pada. Ono zelenu pendilo se. Ono tam kod Dintuša. Znaš kaj je ovo snijeg više? Možemo se probiti do ispred kugle. Ajmo do ispod kugle. Cure idu ispod kugle.
Ja idem za njima. Slikaj, Kiki, slikaj. Molim te. Daj, pali mi sve, molim te. Palim. Aha! Sorry. Evo. Hvala. Jeste spremni, cure? Jesmo. Foto session pod lampama. Jeste spotkali ovo, sve idemo dalje? Jesmo, ajmo sad tamo kod Tituša ima nešto zeleno. Ajmo kod Tituša ima nešto zeleno. Pa ne znam, zeleno. Kako se za dobru fotku se na podu leži, pazi, ali nisam stigao, ne? Cure, sad je teta ležela na podu da slika super fotku. Stvarno. Da, evo. Tak treba. Evo, tamo u sredini, tu u sredini. Aj ti naslikaj. Je li ovo neki timelapse ide ovdje? Ne ide. Samo obične fotke, jel? Ja sam mislio da bi trebalo 300 komada pali pa bute složili neki filmić u dobrih 15 sekundi. Neću ništa, nego samo ovo, evo slikam. Ali lep je, Nikol, lep je. Hvala. Cure su mi izbrisale. Cure, hoćemo skratiti ovu turu. Hladno je. Hladno je, vani je. Koliko je vani? Bar minus. I dalje jedan, ali ja mislim da moj se nije se moj update. Kod mene je minus 2. Daj nam. Lidija nije stigla. Ostala je dole na parkingu. A šta je? Ali baš je hladno. Baš je hladno, a mislim da bi se i ona smrzla, tak da... Dobro, čekaj. Ne, da pitam ozbiljno, hoćemo li ići dalje ili... Ne, hladno je. A? Ne mremo više, meni su se noge smrzle. Onda idemo doma, ajde. Idemo doma. Idemo doma. Idemo doma. Idemo doma, jer curama je hladno, a Lidija je dole u birtiji, negdje u Pradavićevoj. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Sad recite, lajkajte, subscribe-ajte i to. Lajkajte i subscribe-ajte. Bokić! Bog! Lidija je uvrijeđena jer nije vidjela lampice. Ali šta mogu kad je bila gužva u garaži?